U kuglani sportskog centra 7. juli u Paraćinu počela je srednjoškolska liga u kuglanju. U ovom eksperimentalnom projektu, koji su srednjoškolci prihvatili sa oduševljenjem, prve mečeve odigrali su učenici Paraćinske gimnazije. Vrlo uspešno, mislim, pobedili smo sa 120, mislim, razlike da je bilo. Zadovoljni smo, mislim, kako su bilo očekivanje, koliko smo se spremali, super. Bilo je odlično, stvarno, naravno, zato što smo i pobedili, između ostalog. Nakon gimnazijalaca, do kraja meseca kvalifikacione mečeve odigraće učenici preostalih srednjih škola u Paraćinu. Četiri pobednika kvalifikacionih grupa 28. decembra počeće srednjoškolsku ligu u kuglanju. Liga se igra po pravilima Kuglaške federacije i dobit ćemo, ja očekujem da u roku od 4 nedelje dobijemo i pobednika, trudit ćemo se mi iz Saveza da najbolje ekipe nagradimo nekim prigodnim poklonima. Bilo da ste stari ili mlađi, pripadate jačem ili nežnijem polu, velike su šanse da se dobro zabavite u jednoj ili više partija kuglanja. U to su se uverili učenici gimnazije kojima ovo nije prvi put da se kuglaju. Oni su posavetovali svoje vršnjake koji će kvalifikacione mečeve odigrati narednih dana. Ne postoji nikakva tajna, samo da budemo smireni i bez tenzije pustimo ruku i to je to. Ne, mislim, dosta njih je ovdje prvi put kuglalo večeras, tako da vidjeli ste i sami otprilike. Ideju o srednjoškolskoj ligi u kuglanju pokrenuli su direktor sportskog centra 7. juli Milorad Vidović i Darko Bajkić iz Saveza za školski sport Srbije. Ovog vikenda biće odigrano finale kvalifikacija učenika gimnazije. Naredne nedelje nastupaće prvo učenici tehnološke škole, zatim ekonomsko-trgovinske i potom mašinsko-elektrotehnički školu u Paraćinu. Pobednik opštinske srednjoškolske lige u kuglanju trebalo bi da bude poznat januara naredne godine.